Poštovani slušalca i poštovani gledalci, s obzirom da možete i da nas gledate u kablovskom sistemu Radius Vektora, želimo vam dobar dan i želimo dobrodošlicu predsjedniku opštine Petru Filipoviću, koji danas gostuje u našem programu, a ovu našu priču možemo nazvati novogodišnji intervju. Da vam poželimo odmah sretnu novu godinu, jer čini nam se i u narednoj 2016. godini treba će vam puno sreće. Dobar dan, pre svega i vama i vašim slušalcima i gledalcima. Naravno, treba će nam sreće svima, a spremni smo tu da radimo. Po nekim, uslovno rečeno, pravilima zanata koji se zove novinarstvo, ovi novogodišnji intervjuju obično počinju ocenom ove nas prethodne godine 2015. čiji dan danas posljednji trošimo. Pa jel možemo da se osvrnemo na ovu 2015. godinu? Pre nego što ćemo ući u studio, zajedno smo konstatovali da je bila teška, a kažu ljudi, bolje uraditi one teške stvari, ajde da se setimo onog teškog, a lepo ćemo posle. Naravno, kao i svim našim sugrađanima, ova 2015. godina za mene lično je bila dosta teška, dosta problema, dosta poslova je iza nas. Moram kažem da sam krajem 2014. godine, kada smo u ovo vreme usvojili budžet Skupštine opštine Inđija za 2015. godinu, bio izuzetno veliki optimista, pre svega kad su u pitanju neki infrastrukturalni projekti koje smo trebali da uradimo, sve ono što nas je čekalo u 2015. godini, što smo planirali. Otpočeli smo i dosta razgovora sa potencijalnim investitorima u to vreme. Imali smo puno planova i ideja. Međutim, onda smo negde već u februaru mesecu naišli na pre svega političke probleme u našem samom parlamentu, opštinskom parlamentu. Naišli smo na jednu situaciju da je pokušana smena pre svega predsednika opštine i organa vlasti opštine Inđija, koja je pokrenula Srpska napredna stranka. To nam je pre svega odnelo puno energije, ono što smo trebali da uradimo. Puno energije smo trošili na te stvari. Počela je jedna prljava kampanja u tom smislu da su tri odbornika Demokratske stranke, pre svega i odborničke grupe Goran Ješića i jedan odbornik Socijalističke partije Srbije, iz njima znanih razloga, iz nekih svojih ličnih interesa, prešli u Srpsku naprednu stranku. To se dešavalo negdje u aprilu mesecu. Od tog momenta kada su oni prešli u Srpsku naprednu stranku, svi ostali odbornici skupštinske vladajuće većine su trpeli ogromne pritiske i ucene da i oni to učine isto, kako bi se u Inđiji prekomponovala vlast. Sve to što je rađeno, pre svega je donelo štetu samo našim sugrađanima. Kao što sam rekao, neke projekte nismo uspeli realizovati u tom momentu, a koje smo trebali. Puno energije, snage se trošilo na ta neka politička prepucavanja, kako bismo odradili neke naredne sednice, postale su opstrukcije. U tom smislu, kada su naredne sednice bile u pitanju, sve to je negde trajalo do septembra meseca, kada se definitivno odustalo od pokušaja smene vlasti u Inđiji. I kao što rekao, najviše štete su trpeli građani. Međutim, i pored svega toga što se dešavalo, ja moram kažem da sam zadovoljan u tom smislu što su naši komunalni sistemi pre svega dobro funkcionisali. Kada izuzmemo samo onu situaciju koju smo imali tokom letnjeg perioda, u sušnom periodu, kada nekih 15 dana nismo imali dovoljno kapaciteta vode, kada smo imali restrikcije vode u našem gradu i okolnim selima, mogu da kažem da su i ostali komunalni sistemi dosta dobro funkcionisali. Ono što je za mene dosta bitno jeste što smo sva socijalna davanja uspeli da održimo na visokom nivou i na nivou iz prethodnih godina, da nismo imali prekida u isplatama stipendija, u kupovini računara našim najboljim studentima, da su socijalna davanja praćena iz meseca u mesec, da su nezaposlene trudnice isplaćivane, da su porodice dobijale pomoć za prvorođeno dete, da su se penzioneri vozili prošle godine naši osnovci i srednjoškolci besplatno u sistemu našeg javnog prevoza. Mislim da je to jako bitno u ovoj dosta teškoj godini. I nažalost, najgora stvar od svega jeste što je u tim političkim previranjima nekoliko investitora sa kojima smo imali naznake da će investirati u našu opštinu, zbog te nestabilne političke situacije odustalo od investiranja, ali pored toga, zahvaljujući pre svega našim domaćim kapacitetima u smislu toga što su domaće firme koje već posluju u našoj opštini, a mislim tu pre svega na IGB, na Grundfos, na neke naše domaće inđinčanske kompanije kao što su Plamen, Tehnoeksport, što su proširivale svoje kapacitete i što su zaposlile nekoliko stotina radnika u ovoj godini, tako da se u ovoj godini nastavio taj trend smanjenja nezaposlenosti u našoj opštini. To je po meni najvažnija stvar, jer probleme građani rešavaju onog momenta kad nađu
posao, kad imaju sigurne zarade, kad mogu da izdržavaju od toga svoje porodice, onda sve nekako i ti drugi problemi razrešavaju. Iz tog ugla, kada pogledam unazad ovu čitavu godinu, mogu da budem ne apsolutno zadovoljan, ali dosta zadovoljan, pored svih problema koje smo imali, što smo uradili, ono što smo uradili u našoj opštini. Ili se meni čini ili je tako, malo smo brzo prešli sa ovih teških i ružnih stvari na ove dobre i korisne što je ipak urađeno. Ostaje ovaj jedan deo da vas pitam, po meni je ta politička pretumbacija zvana prekomponovanje vlasti ili bolje reći prekomponovanje biračke volje bila jedan otežavajući moment da se krene, onda vas je odmah sustigla i voda. Pitanje glasi ovako, da li naleto građani Inđije mogu da očekuju da problema sa vodom neće biti? Posao koji ja radim je pre svega sazdan od svakodnevnih problema i od rešavanja svakodnevnih problema. Politički problemi, to je nešto na što ja nisam u ranijem periodu navikao. Ovo stvarno jeste bila jedna jako teška situacija, pre svega mučna iz razloga što se dešavala na taj način koji se dešavalo, što se prekrajala volja građana pre svega na izborima 2012. godine. Ali kao što kažem, svakoga dana imate da rešavate neke probleme. Pre dve godine, ne pune dve godine, ajde sad godinu i nešto dana, smo imali pre svega problem sa zabranom korišćenja vode zbog povećane količine nitrita. Taj problem rešavamo punu čitave ove godine. U toku letnjeg perioda ove godine smo zbog nedostajućih kapaciteta imali restrikcije vode skoro punih 15 dana. Prosto ja za to krivim pre svega prethodni menadžment našeg vodovoda i kanalizacije, zato što se nije strateški razmišljalo. Od 2008. godine do ove godine nije iskopan i izgrađen ni jedan novi bunar u našem gradu i zato smo mi ove godine u jednom momentu ostali bez vode. Niko nije strateški razmišljao. Iz tog razloga smo mi početkom ove godine, ali to nije moglo da se uradi do leta, obezbedili sredstva od pre svega pokrajinskog sekretarijata za poljoprivredu, kojima smo u toku ove godine izgradili dva nova bunara u našem gradu, koji će biti u funkciji za nekoliko nedelja. Ono što je dobro jeste što su oni veoma izdašni, što svaki od ta dva bunara daje po 20 litara vode po sekundi, što nije bio slučaj do sada u Inđiji. Najizdašniji naši bunari su bili na nivou od 7 do 8 litara po sekundi. Sa ovih 20 litara po sekundi u jednom bunaru i u drugom, znači, to znači da ćemo mi njihovim puštanjem u rad imati 150 litara po sekundi u čitavom sistemu vodosnabdevanja u koji su uključeni grad Inđija, Jarkovci, Ljukovo, Novi Karlovci, Novi Slankamen i Stari Slankamen. Tih 150 litara je sasvim dovoljno da zadovolji industrijsku zonu, ali i sasvim dovoljno da naše postrojenje za preradu vode proradi konačno, pošto i zbog toga nije moglo da radi u ranijem periodu, zato što nije bilo dovoljno kapaciteta vode. Dakle, apsolutno sam siguran i uveren da naredne godine sigurno nećemo imati problema, pre svega sa kapacitetom vode, a u narednom periodu mislim da ćemo imati razrešenu konačnu priču sa puštanjem u rad postrojenja za preradu vode. U tom smislu se pusti na automatski deo hlorisanja preko prevojne tačke. Mi sada to radimo na samom izvorištu na bunarima, to traje već godinu dana, ali to nije sistem koji treba funkcioniše dugi niz godina. Voda je i dalje u Inđiji apsolutno i hemijski i mikrobiološki ispravna od kada smo uspostavili taj sistem. Ali završetkom ovih svih radova u narednih nekoliko nedelja ili mjesec i po dana, konačno ćemo staviti tačku i na to i na jedan kvalitetan automatski način ćemo kontrolisati, dakle, uklanjanje amonijaka iz našeg vodosistema i neće biti više problema. Punih 40 godina imamo amonijak u našem vodovodu, kulminirala je situacija u 2014. i evo, posle 40 godina ja mislim da ćemo na kvalitetan način razrešiti pitanje vodosnabdevanja, koje je prvi problem ovih zadnjih godina dana u našem gradu. U svakom poslu, pa i ovom vođenja opštine, kad se dostigne neki cilj, neki nivo, odmah se otvara neki drugi cilj i neki drugi nivo rešavanja problema. Moram da vas pitam, voda u Čortanovcima, stiže li 2016? Stiže sigurno 2016. Dinamika radova ide onako kako treba. Trenutno su zaustavljeni radovi zato što je građevinska sezona završena. Čeka se lepše vreme, dakle u narednih dva meseca, da se započne izgradnja treće faze, treće etape vodovodne mreže u Čortanovcima. Uporedo sa tim će se raditi priključci, kućni priključci kojima će građani dobiti vodu, a uporedo sa tim je naravno neophodno i uraditi bunar, izgraditi bunar sa koga će se snabdevati Čortanovci. Prema projektu i planu to će biti u Beški. U Beški će u narednoj godini biti izgrađen još jedan novi bunar koji bi trebao da daje dovoljno kapaciteta i da poboljša vodosnabdevanje u samom naseljenom mestu Beška, jer Beška je imala ove godine problema sa
vodom i sa vodosnabdevanjem u toku onog sušnog letnjeg perioda, kako bi popravili kapacitete vode u Beški, ali kako bi konačno vodovod dobio Čortanovce u čitavom naseljenom mjestu, ono što zaslužuju i ono što smo obećali u prethodnom periodu ispunjavamo i to će biti završeno u narednih nekoliko mjeseci. Ne idemo, još smo u Beški, kanalizacije. Još smo u Beški, ali ja bih samo dodao još ovo što se tiče vodovoda. Naravno, opametili smo se u tom smislu onim što nam se dešavalo u prethodnom periodu. Već se strateški razmišlja za naredni period, već se pripremaju projekti za izgradnju dodatnih bunara i u drugim naseljenim mestima, pre svega u Maradiku, u Krčedinu je to urađeno pre nekoliko godina, ali spremamo projekat za naše najmanje naseljeno mesto, Slankamenčke vinograde, koje nemaju vodovodnu mrežu, neophodno da prvo uradimo projekat, a zatim da obezbedimo i sredstva, kako bi vodosnabdevanje, pre svega u čitavoj našoj opštini, podigli na jedan najviši mogući nivo. Kompletno rešenje vodosnabdevanja za čitavu opštinu s kapacitetima i s kvalitetom vode jeste nešto što radimo i sa opštinom Ruma i razvojnom agencijom Srema. To je projekat regionalnog vodosnabdevanja koji treba da živi narednih nekoliko godina. To je posao koji ne može da se uradi u godinu dana. To su jako velika sredstva da vi iz Rume dovedete vodu do Inđije. Očekujemo, dakle, sa ovim otvaranjima poglavlja za Evropsku uniju, da se obezbedi nivo sredstava i same Evropske unije za takve projekte, jer nijedna opština ne može sama da isfinansira jedan takav projekat. Ukoliko to uspemo u narednih nekoliko godina, ukoliko se povežemo na vodosistem sa Rumom, sa njihovog izvorišta Hrtkovačka Draga, mi ćemo imati rešen problem sa vodosnabdevanjem u Inđiji, ja mogu slobodno da kažem više desetina godina i za mene i za vas. Dakle, naše pokolenje neće imati sigurno problema ove koje mi danas imamo. A što se tiče Beške i kanalizacije, naravno nastavljamo taj jedan veliki projekat za nas koji traje već nekoliko godina. U toku ove godine završen povezni cevovod naše industrijske zone sa naseljem Beška. Sva ona domaćinstva kojih je prošla kanalizacija, ispred čijih kuća je prošla kanalizacija, mogu da očekuju da na proleće krenemo sa izradom priključaka. U narednih nekoliko nedelja će imati jasnu sliku i koliko će to otprilike da košta, na koji način ćemo naplatiti to građanima, to je naše preduzeće vodovod i kanalizacija. Ono što sam ja zahtevao od našeg preduzeća jeste da nađe načina da to bude povoljno u tom smislu, da građani to dobiju na rate, niko nema u momentu da da otprilike 100.000 dinara za jedan priključak, ali da se to kroz račun plaća narednih nekoliko godina, dakle narednih nekoliko nedelja će imati tu informaciju koliko će to koštati. Očekujem da od viših nivoa vlasti, a planirano je u budžetu ove godine i to, dobijemo sredstva za izgradnju ostalog dela mreže u naseljenom mestu, to se zove treća faza izgradnje. Pošto je ovo bila prva, pa ova druga, sad se ovo zove treća faza izgradnje, kojom se pokriva čitavo naseljeno mesto Beška sa izgradnjom kanalizacije i da negde krajem sledeće godine ili početkom 2017. godine čitavo naseljeno mesto Beška bude priključeno na kanalizaciju, konačno i tamo, kao našem naseljenom mestu, najvećem naseljenom mestu u opštini Inđija, posle grada, ukinemo korišćenje septičkih jama i to će sigurno dovesti u budućnosti do poboljšanja kvaliteta vode. Znate da je to jedan od razloga zbog kojih se amonijak pojavljuje u našem vodosistemu. Nakon toga, naravno, u toku naredne godine nastavljamo sa izradom projektne dokumentacije projekata i u našim drugim naseljenim mestima, kao što je Krčedin, kao što su Novi Karlovci i Novi Slankamen, da bi i tamo u nekom narednom periodu, narednih nekoliko godina izgradili kanalizaciju. To su projekti koji se rade u više godina, to ne može da se radi u godinu dana, ali na taj način strateški razmišljamo da naše naseljene mesta za nekoliko godina sva bude pokrivena kanalizacijom mrežu i da se svuda praktično ukinu septičke jame. Evo, poštovani slušaoci, a i gledaoci naših programa radija i televizije, jedan od slogana Radio Inđije je da sve delimo pesme i priče, a množimo radost u ovim novogodišnjim praznicima. A ovu priliku ću da podelim sa vama, priliku da pitate predsednika opštine Petra Filipovića i vi ono što vas posebno interesuje. Dakle, ukoliko imate neko pitanje za predsednika opštine, pozovite naš kontakt telefon 561-211 i postavite pitanje, a predsednik je tu da odgovori na vaše pitanje i da odgovara za svoj rad. Ono ako što budem radi. Znao da odgovori. Naravno. Dakle, 561-211, vama poznat telefon, čeka vaša pitanja. A mi nastavljamo dalje, odnosno koristim svoju privilegiju da mogu predsjednika da pitam. Između ostalog, pitao bih vas ovo, govorimo o regionalnom vodovodu. Najposle i cijela ta generalno strateško rečavanje infrastrukturnih velikih objekata
na osnovu Evropske unije njenih zahteva preko IPARD 2 programa traži regionalizaciju, umrežavanje. Inđija je napravila jedan prvi korak već pre nekoliko godina u smislu formiranja regionalne deponije otpada, najsavremenije deponije. Mnoge ljude interesuje šta se dešava sa tom deponijom. Jednostavno, deponija je bila spremna na onom nivou infrastrukture da sa još 2 miliona, 2,5 miliona evra ulaganja počne sa radom. Međutim, ono što se dešavalo u prethodne dve godine, pre svega je bio problem to što je ukinut fond za zaštitu životne sredine od strane Ministarstva za poljoprivredu. Taj fond iz koga smo mi dobili blizu 3,5 miliona evra da bi izgradili ovo što smo izgradili, ukinut, a imali smo očekivanje i nadalje da se to nastavi, dakle, odakle. Mi iz našeg budžeta u ovom momentu nemamo ni milion i po, ni 2 miliona evra koje bi mogli da uložimo u završetak izgradnje naše regionalne deponije. Regionalnoj deponiji treba još da se uradi, dakle, separator, treba da se uradi otpada, treba da se uradi prečistač otpadnih voda, treba da se uradi tamo pristupna rampa i tako dalje, još neke sitne stvari, i ona bi sa nivom sredstava između milion i po i 2 miliona evra mogla da profunkcioniše i da pre svega donosi profit u našoj opštini. Naravno, to zavisi od ostalih opština partnera koje su to potpisale, ali ja sam siguran da će pre svega Ministarstvo poljoprivrede, ali i Vlada Republike Srbije već u narednoj godini usmeriti svoju snagu i energiju i financije ovde ka završetku naše regionalne deponije, jer na to nas pre svega tera ta Evropska unija. Ona se jako puno bavi zaštitom životne sredine, jako puno se na te stvari obraća pažnja, a da bi neko sada u okolini napravio jednu ovakvu regionalnu deponiju, sada kada bi krenuo sa papirologijom, trebalo bi mu samo 5 godina do građevinske dozvole. Nama je toliko trebalo, samo dobijemo građevinsku dozvolu, nakon toga je godinu dana skoro trebala izgradnja i kaseta i onoga što imamo. Dakle, naša deponija je apsolutno spremna da za vrlo kratak vremenski rok bude puštena u funkciju. Naravno, sve će zavisiti od finansijskih sredstava. Ja se nadam da će biti volje pre svega u Ministarstvu poljoprivrede, da tako neka sredstva obezbedimo i da je na kraju krajeva možda sledeće godine ili početkom 2017. pustimo u funkciju. A to bi pre svega za Inđiju značilo da se ono smetlište na izlazu iz grada kompletno zatvori, da više ne postoji, da ga izmestimo na našu regionalnu sanitarnu deponiju koja apsolutno sa svojim standardima zadovoljava sve evropske propise. Kad smo još kod tih komunalnih tema i problema i dilema, ove godine, ukoliko sam u pravu, čini mi se, nisam detaljno pratio i istraživao, nije izostala pomoć pokrajinskog nivoa vlasti u rešavanju komunalne infrastrukture, puteva i svega ostaloga. Šta je do sada urađeno i šta očekujete da se nastavi u tom pogledu u 2016. godini? To je pre svega privilegija svih opština u Vojvodini, na teritoriji autonomne pokrajine Vojvodine, što ima tu vrstu pomoći od strane pokrajinskih institucija i pokrajinskih sekretarijata, ali pre svega uprave za kapitalno ulaganje. U ovim teškim vremenima kada se naši budžeti u svim opštinama iz godine u godine umanjuju na razne načine, mi nismo u stanju da izdvojimo sredstva za velike kapitalne infrastrukturalne projekte. Da nije bilo uprave za kapitalno ulaganje, ne bi imali rekonstruisanu raskrsnicu, ovu kružni tok izgrađen kod Lukoil pumpe, a sami ste imali priliku da vidite da je završeno u rekordnom roku, vrlo brzo, i kako izgleda. Ja lično nisam zamišljao da će tako da izgleda takvog obima, ja sam zamišljao da će to biti malo manji kružni tok, ali sada kada pogledate sa pristupnim rampama, sa biciklističkom stazom, sa trotoarima, sa rekonstruisanim delovima ulica koje su okolo, mislim da smo uradili jedan veoma veliki kapitalni projekat, čime smo razrešili pre svega problem saobraćaja u našem naseljenom mestu Inđija, gde 25.000 vozila dnevno prođe tom trasom. Mislim da su sada već manje gužve i da je mnogo značajno to što je razrešen problem saobraćaja na toj samo raskrsnici na kojoj se nekad nije znalo ko ima prvenstvo prolaza. Puno saobraćajnih nesreća se desilo na toj samoj raskrsnici. Mislim da se građani već polako navikavaju na ovakav sistem saobraćaja, na kružni tok, i da će to funkcionisati apsolutno dobro. Naravno, dobar deo sredstava od uprave za kapitalno ulaganje, to je preko 80 miliona se ulaže, evo već je krenula rekonstrukcija Zanatlijske ulice. U skladu sa vremenskim uslovima će biti rekonstruisana i Zanatlijska i Dunavska ulica, ali na kraju kod stadiona našeg gradskog će biti urađen još jedan kružni tok koji će razrešiti i tu raskrsnicu koju se takođe ne zna
ko kada ima prvenstvo prolazi, dosta je nezgodna. Na taj način smo dve ključne tačke i dve najproblematičnije raskrsnice u našem gradu razrešili. Mi više nemamo takvih problema. Dakle, preko 80 miliona dinara smo obezbedili od Uprave za kapitalno ulaganje. Moram da pomenem i da ne zaboravim da su i Putevi Srbije, Republičko javno preduzeće, učestvovali, dakle, nivom sredstava od preko 20 miliona u rekonstrukciji raskrsnice kod pumpe i deo smo mi dali iz našeg budžeta. Ali jednostavno mi nemamo toliko novca da takve velike kapitalne infrastrukturne projekte radimo. U ovom momentu imamo obezbeđene sredstva i završetak naše sportske hale u Inđiji, nešto što se radi dugi niz godina. Evo, nadam se da ćemo uspeti da postignemo dinamiku i da ćemo do proleća uspeti da završimo halu, da otvorimo i pustimo u funkciju. To sam ja nekako sebi još na početku mog mandata zacrtao, da se u toku mog mandata nekako završi, da se stavi tačka na to, pa bio ja sutra tu na mjestu predsjednika ili ne, da neko drugi nema taj problem, da ja stavim tačku na to i da se to završi. Naravno i poveznice ovo sa kanalizacijom i nastavak izgradnje kanalizacije je obezbeđeno od viših nivoa vlasti, izgradnje vodovoda u Čortanovcima od pokrajinskih sekretarijata, zatim bunari koje smo izgradili u našem gradu su također finansirani od pokrajinskih sekretarijata i od viših nivoa vlasti u pokrajini. Dakle, apsolutno je značajna za nas u Inđiji podrška pokrajinskih institucija, a mi smo sticajem okolnosti u ovoj godini imali jako veliku podršku od pokrajinskih institucija. Skoro svi naši projekti s kojima smo aplicirali su prošli pod znacima navoda na konkursima, naravno zato što su ispunjavali svu onu dokumentaciju koja je bila neophodna za konkurse. Još nekih pod znacima navoda manjih projekata će biti isfinansirano iz tih sredstava, kao što uređenje parkinga u Starom Slankamenu, kao što ovaj sistem videonadzora koji postavljamo u gradu itd. itd. Dakle, baš to se vidi u budžetu, da puno sredstava i u naredne godine očekujemo od većih nivoa vlasti. Došli smo baš na neki način i do sledeće teme, sledećeg bloka. Naredna 2016. godina, budžet ovako kad se postavi, on je na neki način te finansijske pozicije neki plan rada za narednu godinu. Iz opozicionih klupa se čulo i ove godine da je predimenzioniran, da nije realno očekivati toliko izvršenje, odnosno toliko punjenje budžeta. Vaše obrazloženje je uvek da se moraju pripremiti određene pozicije, pa ako se desi ono kako se planira, da se može desiti, a ne da se rebalansiraju određene pozicije. Ove godine opet kao prošlogodišnji nivo, je li tako? Tako je. Nivo budžeta za narednu godinu koji je usvojen juče na sednici Skupštine opštine, negde oko 3 milijarde dinara. To jeste na nivou iz prethodne godine. Ja sam to obrazlagao na samoj sednici Skupštine opštine. Niko nije lud i svi mi znamo, i to je apsolutno vidljivo i transparentno, da su naši sopstveni prihodi i prilivi takvi da mi možemo očekivati ostvarenje budžeta i u narednoj godini, kao i ovo, između milijardu i 400 i milijardu i 500 miliona dinara. Dakle, ne možemo očekivati 3 milijarde. Ali ako se dublje uđe u analizu samog budžeta i ako se pročita pre svega plan i program, pre svega direkcije za izgradnju naše opštine, onda možete da vidite u onim stavkama u budžetu, dakle, koliko sredstava se očekuje od budžeta, koliko sredstava od viših nivoa vlasti. E, zato je budžet blizu 3 milijarde dinara, zato što pre svega smo uneli sve one projekte koje mi imamo spremne i sa kojima ćemo aplicirati kod viših nivoa vlasti. A da bi aplicirali i dobili ta sredstva, pre svega morate da imate obezbeđenu poziciju u samom budžetu. I zato ja uvek govorim da je budžet pre svega jedan spisak želja, ideja, onoga što su građani tražili, kako bi se stvorili pre svega ti osnovni uslovi da mi to možemo da realizujemo. Naravno, realizacija svih tih projekata zavisi od samog priliva sredstava i da li će biti novca u narednoj godini. Koliko bude novca, toliko će biti realizacije, toliko će biti projekata uređeno, a oni će se raditi u skladu sa prioritetima. Ono što je bitno za budžet 2016. godinu jeste da je naše odeljenje za finansije uradilo sve u skladu sa zakonom o budžetskom sistemu, sve u skladu sa uputstvom Ministarstva finansija, u skladu sa planovima i programima javnih preduzeća. Ono što je jako bitno za mene jeste da smo i ove godine imali jednu svojevrsnu javnu raspravu u tom smislu što su naši anketari opštinski obišli preko 10.000 domaćinstva u našoj opštini, dakle u svim naseljenim mestima, gde smo na licu mesta od naših sugrađana mogli da saznamo šta je to što oni misle da su prioriteti za njihovo naseljeno mesto za 2016. godinu, šta je to što bi oni volili da se u njihovom mestu uradi u 2016. godini. Ja sa ove moje pozicije ne mogu da znam šta treba Slankamenčkim vinogradima, šta treba Starom Slankamenu, Beški, Baradiku, Krčedinu, Novim Karlovcima.
ljudi koji tamo žive bolje znaju naravno od mene šta je to što je neophodno za njih da im se uradi. I oni su to saopštili našim anketarima. Predstavnici Saveta mesnih zajednica su takođe održali svoje sastanke Saveta, dostavili nam njihove zaključke i naravno u skladu sa svim tim stvarima koje smo dobili sa planovima javnih preduzeća, mi smo 99% tih stvari implementirali ovaj naš budžet za 2016. godinu i stvorili osnovne preduslove da se ti projekti i realizuju. Ja moram da kažem da pre svega u našim naseljenim mestima prioriteti nisu kapitalni u tom smislu da su nemoguće, da ih je nemoguće realizovati, da su nedostižni. Najveći kapitalni projekat možda i jeste završetak kanalizacije u Beški, što je njima prioritet, ali naravno i to će ići svojim tokom, čini mi se, ovako kako smo zacrtali. I ja se nadam da ćemo u 2016. dobar deo tih stvari, pre svega u našim naseljenim mestima, uspeti da završimo i da ćemo praktično ispuniti želje tim našim sugrađanima koji su rekli da to treba se uraditi u njihovim mestima. Evo jedan naš slušalac, gledalac, Vasa se zove, on je malo nestrpljiv, odnosno voli da bude precizno. Kada će početi rekonstrukcija Zanatlijske i Dunavske ulice? Da li možemo locirati u neko preciznije vreme? Može, naravno, precizno. Evo, imate priliku da vidite da je rekonstrukcija Zanatlijske ulice već počela, tako što je, kada uđete odavde od semafora iz ulice Novosadske, desna strana trotoara na kraju kod semafora, kod Stare Madere, je već počela da se radi, već je dignut onaj beton. Sada su se zaustavili radovi ovih nekoliko dana, da ne bi bilo da je neko rekao, vi su objavili, počeli radovi, pa radnici nestali. I ti radnici rade za svoje plate, što se kaže, imaju dušu i oni ljudi moraju da odmore za novogodišnji praznik, imaju svoje porodice sa kojima treba budu. Zaustavili smo radove koji počinju već posle praznika i to će ići svojim dinamikom sve dok vremenski uslovi to budu dozvoljavali. Ono što je bitno za Zanatlijsku i Dunavsku ulicu reći, da je rekonstrukcija te ulice takva da će biti, kada se završi, na nivou ulice Dušana Jerkovića, samo naravno većih dimenzije, većih kapaciteta. Radi se i leva i desna strana trotoara, radi se nova javna rasveta, novo zelenilo, radi se nova asfaltna podloga, novi asfalt koji će biti tako dimenzionisan da može da izdrži sve ove teške teretne kamione koje prolaze kroz tu ulicu, a podsjetit ću da je to regionalni put, da mi tu ne možemo da utičemo u ovom momentu na prolazak tih teških teretnih kamiona, ali će put biti takav da ne oštećuje kuće u tim ulicama, ono što je do sada bio slučaj, moći će da se trpete vibracije, dakle ulica će izgledati fenomenalno, onako kako se to uvek radi u našoj opštini, i dinamika je takva da kada se završi ovaj prvi deo Zanatlijske ulice u narednom periodu, onda se prelazi na Dunavsku ulicu sve do samog stadiona, do kružne raskrsnice buduće koja će biti izrađena kod stadiona. Koliko vremenski uslovi budu dozvoljavali, mi nećemo stajati sa radovima, a koliko bude snega i ne bude moglo da se radi, dakle, zaustavit će se radovi i nastavit će se na proleće. Ono što je bitno, da ćemo se apsolutno truditi da na taj način organizujemo radove, da to ne remeti saobraćaj, da ne remeti normalan život sugrađana koji žive u tim ulicama, da mogu da funkcionišu. Postoje ulice kojima može da se zaobiđe ta, pre svega Zanatlijska ulica, zato i dinamika takva. Da uradimo prvo Zanatlijsku, pa da kada nju završimo, pređemo na Dunavsku ulicu kako bi se mogla koristiti saobraćajna trasa kojom se tuda prolazi. I kažem, na građanima jeste, samo ja ih molim da imaju strpljenja za ove radove, jednostavno to ne može da se uradi u jednom danu, ali u narednih nekoliko meseci vidjet ćete kao što smo uradili ovo i kao što se svi sada dive tom kružnom raskrsnicom, takva će biti i ulica Zanatlijska i Dunavska, sigurno na ponos svih tih građana koji žive u njoj. Imamo jedno pitanje, slušateljka Danka Milanov iz Čortanovaca, ali izgleda ćemo njeno pitanje morati da prosledimo tehničkom direktoru vodovoda i kanalizacije. Ona kaže, u Čortanovcima ulica Maršala Tita 27 i u 37 nisu postavljene vodovodne cevi u dvorište, a u ostalim dvorištima jesu. Ne verujemo da iko mrzi ljude koji žive na broju 27 i 37, verovatno je neki tehnički problem, pa sad ću mi odgovoriti. Mislim da znam otprilike šta je. Pre svega, kada smo počeli prvu fazu izgradnje vodovodne mreže u Čortanovcima, ne znam sada naravno tačno na pamet sve ulice kroz koje je prošla ta prva faza, u tom momentu je pokrajinski sekretarijat za poljoprivredu finansirao i izgradnju vodovodne mreže, ali i izgradnju priključaka, što znači da su cevi za vodovodnu mrežu ušle, što se kaže, u dvorišta naših sugrađana. E, na sledećem konkursu, kada smo novac dobili od Uprave za kapitalna ulaganja, oni to nisu prihvatali, njima
znanih razloga i njihove organizacije, nisu prihvatali izradu priključaka. Dakle, druga etapa vodovodne mreže, kao i treća etapa, će biti urađena takva da neće biti urađeni odmah priključci, nego ćemo mi naknadno naći način da li ćemo finansirati kroz vodovod, da li ćemo podeliti taj teret na čitavo naseljeno mjesto, dakle na sve stanovnike i u prvoj fazi, u drugoj i trećoj fazi izgradnje, na sva domaćinstva podelimo taj finansijski teret za priključke koje će morati da plate vodovodu, ali ćemo svakako tražiti način da to ne bude veliko finansijsko opterećenje za naše sugrađane, da mogu da ga izdrže. Dakle, moguće da se ova kuća, sada ne znam, ali moguće da se ova kuća ili ove dve kuće nalaze baš u toj drugoj fazi gdje nisu urađeni priključci i da zato oni ljudi nemaju priključak u svom dvorištu i nemaju još cevi, nemaju šaht, a ovi drugi u ulicama u prvoj fazi da to u ovom momentu imaju. Tako ćemo svakako to prelaziti. Ja mislim da je to neki tehnički problem, ali izgleda da ipak je finansijski. Ja mislim da je to ovo pitanje. Dakle, Danice, rešit će se. E sada, Tomislav Vujić kaže ovako, kada će Inđijski dom zdravlja da ima ortopediju, hirurgiju, stao je, nije dalje počeo sa nabrajanjem, da li može Inđijski dom zdravlja u odnosu na neke druge domove zdravlja koji obslužuju ovoliki broj stanovnika, ima dosta tih, uslovno rečeno, polikliničkih službi. Da li može se dalje razvijati? Ovo što se i razvija, razvija se uz pomoć opštine, ne i pomoć ministarstva. Pre svega mislim da naš dom zdravlja, neću da ulazim sada u pojedinačne slučajeve rada, uvek ima probleme i pojedinačne slučajeve koje izvitopere sve ono što vi uradite dobro. Mislim da funkcioniše na jednom dosta visokom nivou i da naši sugrađani koji možda odu nekad u neku drugu bolnicu ili u dom zdravlja u nekim drugim mestima mogu da vide pre svega na kom nivou infrastrukture dobro izgleda naš dom zdravlja, na nivou aparature koju mi imamo u našem domu zdravlja, to je nešto u što smo mi zajednički s pokrajinom ulagali, pa i hitne službe naravno, u što smo dosta novca ulagali u prethodnom periodu, jer ja kada razmišljam o tome uvek govorim da je pre svega zdravlje naših sugrađana i nas samih, pa i meni samom najbitnije, da je ono osnovni preduslov da nešto u budućnosti radite i da normalno živite, da funkcionišete i da uspete u nekim svojim stvarima koje ste zacrtali. Dakle, zdravlje je najvažnije za sve nas, ako ga izgubimo ništa drugo ne možemo da uradimo i zato puno pažnje usmeravamo pre svega ka tome. Što se tiče službi, uvek je problem u tome što pre svega, dakle, Ministarstvo zdravlja finansira naše plate našim radnicima u domovima zdravlja, mi iz opštine Inđija jesmo u stanju da finansiramo određene stručnjake u tom smislu. I mislim da ćemo u narednom periodu pre svega puno više pažnje usmeriti ka tome. Imamo mamograf koji nam stoji više od 2 godine koji nije u funkciji, na čemu sad intenzivno radimo posljednjih nekoliko mjeseci. Završili smo sve što je bilo neophodno tehnički, opština je isfinansirala sve što je bilo neophodno da se tehnički pripremi rad mamografa. Ostalo je samo na tome ko će biti taj stručnjak koji čita te rezultate, tih ljudi nema puno. Direktor doma zdravlja u pregovorima sa pokrajinskim sekretarijatom i sa institutom u Kamenici koji će biti ti doktori koji će da čitaju to i nadam se da će profunkcionisati. Nisam zadovoljan što ovo sve ne funkcioniše kako treba i što građani moraju da idu u neka druga mesta da bi odradili ovakve preglede, ali jednostavno neki način su nam u nekom momentu ruke vezane, a ću se svakako potruditi u narednoj godini da pre svega sa ljudima koji vode dom zdravlja nađemo način da pre svega i finansijski da isfinansiramo ove stručnjake. Linđija to zaslužuje. Ja sam imao neka pitanja da vam postavim, ali sam ih negdje zatvorio danas, pa idemo onako spontano i pričamo novogodišnje intervju. Evo, dok ste sad malo pre pričali, napolju je grunula jedna petarda. To mi dalo nekako ideju da vam postavim pitanje i odnosno da podsjetim i naše slušaoce. Odnedavno ste uspostavili dobru saradnju sa policijskom stanicom u Inđiji. Večeras dan, onako kako da kažemo, pojačanih bezbednostnih rizika, ili očekujete da ta saradnja se nastavlji, da Inđija po pitanju bezbednosti građana, javne bezbednosti, funkcioniše na optimalnom nivou, da kažemo, jer tim putem idemo, jesmo na dobrom putu? Mislim da jesmo na dobrom putu. Sećate se, u junu mjesecu sam javno zatražio, nakon onih nemilih događaja i ubistva jednog našeg sugrađanina u našem gradu, sam javno zatražio smenu tadašnjeg načelnika policijske stanice u Inđiji Branimira Bošnjakovića. Tada sam govorio i sada to mislim iz ovog ugla posmatranja da je on bio najveći krivac za to što naša policijska stanica nije dobro funkcionisala i tada sam govorio i sad ponavljam da tamo ima dobrih policajaca koji stvarno žele da rade svoj posao, ali naravno neko ko je vodio tu stanicu mora taj
posao da organizuju. Posle nekoliko meseci, evo pre nešto više od mesec dana, sada već možda i dva meseca, je Branimir Bošnjaković smenjen, otišao iz te funkcije i stigao je novi komandir policijske stanice koji se zove gospodin Goran Kostić, sa kojim sam odmah uspostavio saradnju. Imali ste priliku da vidite da smo u tom momentu sticajem okolnosti dodelili 4 nova vozila koje smo iz opštinskog budžeta kupili za našu policiju. A mislim da sam bio u pravu zbog svega toga, prosto zato što to govore činjenice. Skoro svakoga dana u izveštajima čitam pomake u radu naše policijske stanice. Neko ko prati medije može slobodno na Google, po internetu da pogleda koliko je hapšenja, privođenja, koliko razrešenih slučajeva koji stoje godinama, koliko zaplena droge, oružja i tako dalje je urađeno racija u našim kafićima, je urađeno u prethodnih dva meseca kada je gospodin Goran Kostić novi komandir policije u Inđiji. Imamo dobru saradnju u tom smislu da čovjek prisustvuje svakom našem sastanku sistema 48 svakoga petka, što je izuzetno bitno, jer tu direktno saznaje o problemima sa kojima se mi borimo svakodnevno u našoj opštini. Mislim da može još da se napravi pomaka i o tome smo razgovarali prošli petak. Do nas u opštini je bilo da pomognemo u materijalnom smislu, da još što je neophodno kupimo iz budžeta opštine Inđija za našu policijsku stanicu, a to su neke dodatne stvari, računari, alkometri, baterijske lampe. To je ono što sam ja govorio u prethodnom periodu, da mi ne možemo da utičemo na rad policije, ali možemo iz našeg Fonda za bezbednost saobraćaja da kupimo neke stvari koje će popraviti pre svega uslove za rad policajaca, ali naravno da poprave nakon toga i bezbedonosnu sliku u našoj opštini. Dakle, mi možemo da ulažemo materijalna sredstva, mi ćemo to i raditi, imaće od mene punu podršku u tom smislu, jer mi je pre svega bezbednost naših sugrađana na prvom mjestu. Na to se nadovezuje, ne znam da li ćemo pričati o tome, ali evo hoću i to da kažem, na to se nadovezuje priča koju pričam već godinu dana, a to je projekat na kome radimo u poslednje vreme intenzivno. To jeste postavka sistema video nadzora u našem gradu pre svega. Ono na što smo najviše obratili pažnju jesu naše škole, jer mi je pre svega bezbednost naše dece na prvom mestu. Postavljene su kamere oko naših osnovnih škola, Dušan Jerković, Petar Kočić, na nekoliko ključnih raskrsnica kojim se i deca kreću, naravno i drugi sugrađani. Taj sistem će profunkcionisati u narednih nekoliko dana, tako kažemo, odmah posle praznika. Obezbedili smo jednu prostoriju u zgradi naše opštinske uprave gdje će biti taj naš, kako ga mi nazivamo, centar za bezbednost, odakle će se 24 časa pratiti taj sistem video nadzora, uočavati neke anomalije, moći brže da se reaguje. Sistem video nadzora ne može da reši bezbedonosne probleme nas koji živimo u našoj opštini, ali može da popravi brzinu rešavanja tih problema. Ukoliko neko stalno to prati, može brže da dojavi policiji, postoje snimci koji će se čuvati, a i sam taj osjećaj da znate da postoji neki sistem video nadzora će vas ograničiti u tome i da možda nešto opljačkate, da napravite neko nasilničko ponašanje itd. I ono što je za mene najbitnije, kao što rekoh, jesu naša deca, a u tom smislu smo obezbedili od Sekretarijata za privredu još dodatnih 4 miliona dinara da u narednom periodu postavimo sistem video nadzora u našim objektima vrtića u gradu, u oba objekta, da postavimo sistem video nadzora u svim našim osnovnim školama i u našim srednjim školama u gradu, a iz našeg budžeta će biti obezbeđena sredstva da se taj sistem video nadzora širi na naše naseljena mesta, dakle u svim selima u budućnosti, u narednim mesecima, naredni godinu dana će biti postavljeni takođe video nadzora kojim će biti implementirani svi u taj jedan naš centar za bezbednost, odakle će se 24 sata dnevno pratiti situacija na terenu i siguran sam da će to popraviti bezbedonosnu sliku. Neće razrešiti sve probleme, ali će sigurno popraviti. U ovom novogodišnjem razgovoru i intervju nekako se teme spontano nameću. Evo sad smo se spontano došli povodom petarde do policije. Povodom policije moram da kažem to oko dolazimo, petardi. Da. Moram da kažem to oko petardi, pošto i tu ima dosta prozivke. Mi nismo u stanju u tom smislu kao opštine komunalna inspekcija da reagujemo na to što deca bacaju petarde. Pre svega, uvek govorim da je to odgovornost porodica i roditelja. Nisu ta deca sama uzela novac, podišla, kupili petard, ili im je neko dao, ili su im roditelji kupili. Tu ne možemo da reagujemo. Ono sa čim se mi borimo svakodnevno jeste nelegalni prodavci pirotehničkih sredstava. Naša komunalna inspekcija na to reaguje, izlazi svaki dan na teren i bori se protiv toga. Naravno, tu je policija koja treba reaguje u tom smislu. Jednostavno,
vidim da i ljubitelji životinja stalno reaguju na to, apsolutno se slažem sa njima i to podržavam, tu borbu protiv bacanja petardi, ali smo mi kao lokalna samouprava nemoćni da zaustavimo bilo koje dete da ima pirotehnička sredstva u svojim rukama da ih baci. Tu pre svega leže odgovornost na samim roditeljima, na porodicama i oni bi pre svega trebali da reaguju u tom smislu da deci ne kupuju petarde, pre svega zbog bezbednosti njih sami da se ne bi povredili. Puno dece se povredi tokom godine prilikom bacanja petardi, ja to apelujem na sve roditelje da ne rade to. Može Nova godina se proslavi bez toga. Kopču od policije sam hteo da napravim sa jučerašnjom odlukom Skupštine opštine da se imenuje vršilac dužnosti javnog preduzeća Ingas zbog toga što je u istražnom postupku dosadašnji direktor Dobrivoje Sudžum i ovako krećući se, kako ja to kažem, kroz moju parohiju da čujem šta narod misli, kako, šta ga interesuje. Juče me jedan pita čovjek koji baš nije neobrazovan, kaže, a kako je mogao taj direktor toliko u tom Ingasu da napravi toga ili toga. Ajde da razjasnimo i tu dilemu. To je tema koju mi smo pokrenuli u prethodnih nekoliko dana iz prostog razloga što smo čekali konkretne informacije o tom slučaju. Što se mene lično tiče, kogod je prekršio zakon, apsolutno sam za borbu protiv korupcije. Dakle, kogod je prekršio zakon, ko je zloupotrebio svoj službeni položaj, ko je bilo na bilo koji način učestvovao u bilo kojoj vrsti korupcije, apsolutno treba da odgovara pred nadležnim organima naše Republike Srbije. Što se mene tiče, tu je tačka. Ali sa druge strane, naravno da postoji pretpostavka nevinosti. Svi ti ljudi koji su uhapšeni u ovoj akciji, između ostalog jeste i direktor javnog preduzeća Ingas Dobrivoje Sudžum, moraju da dobiju priliku da se brane i da dokažu svoju nevinost ukoliko su nevini. Ukoliko su prekršili zakon, ukoliko su krivi, treba da odgovaraju. Ja tu nemam nikakvu dilemu sa tim. Ono što je bitno za mene jeste da je Dobrivoje Sudžum uhapšen u ovoj akciji vezano za njegovu funkciju pomoćnika ministra poljoprivrede koju je vršio negde od 2004. do 2007. ili 2008. ako se ne varam, da to u momentu nema veze sa poslovanjem u Ingasu. Dakle, ja sam uvek imao i apsolutno imam poverenje u sve svoje saradnike, tako i u njega. Ali naravno, ukoliko se u nekom momentu dokaže da je neko prekršio zakon, treba da odgovara. Pre svega, ne bi to sebi dozvolio da se tako nešto dešava da prođe nekažnjeno. I mene apsolutno može svako u tom smislu i da istražuje i da pregleda. Ukoliko sam bilo gde prekršio zakon, apsolutno treba ja da odgovaram. Siguran sam da nisam. Tako važi za sve ostale. U tom smislu smo mi morali da postupimo po zakonu. U skladu sa zakonom o radu, Dobrivoje Sudžum je odlukom nadzornog odbora udaljen sa posla, jer tako ide po zakonu, i do njegovog povratka je na funkciju direktora, to jest vršioca dužnosti, direktora Ingasa imenovana Dubravka Filipović na jučerašnjoj sednici. Ukoliko se protiv Dobrivoja Sudžuma podigne optužnica u narednom periodu, sledi drugi zakon, sledi druga odluka, on tada mora da se suspenduje sa funkcije direktora. U tom smislu smo mi tu odluku već pokrili tako što će vršilac dužnosti u narednom periodu biti Dubravka Filipović, a ukoliko se u narednom periodu dokaže da Dobrivoje Sudžum nije prekršio zakon, možda ne bude ni optužnice, možda ni ne bude nikada osuđen, čovjek izađe iz zatvora i pritvora, on će se vratiti na funkciju na kojoj je bio. Ukoliko bude osuđen ili bude podignuta optužnica, naravno novi direktor će vršiti tu funkciju do njegovog povratka, ili u budućnosti se možda čovjek nikad više neće ni vratiti na tu funkciju. Reagovali smo apsolutno u skladu sa zakonom i ponavljam još jednom, apsolutno stojim iza toga da se treba boriti protiv korupcije, apsolutno sam za borbu protiv korupcije, da svi koji su počinili krivično delo treba da odgovaraju. Evo, ovom prilikom sam na neki način prosledio pitanje naših sugrađana, a sada vam prosleđujem pitanje ljudi koji su pozvali naš telefon i pitaju da li će se u Slankamenačkim vinogradima proširivati infrastruktura, odnosno Janko iz Stare Pazove misli na bandere i slično. U Slankamenačkim vinogradima ima problem sa elektrodistribucijom, sa tim dotrajalim drvenim banderama, jel? Imamo problem sa elektrodistribucijom, imamo jedan veliki problem što se od samog, onog mi kažemo krstavnog skretanja ka Slankamenačkim vinogradima ne postoji javna rasveta. Puno ljudi tu i u večernjim i noćnim časovima mora da dođe do Slankamenačkih vinograda. To je nešto što smo i stavili u planove naše direkcije za izgradnju. Postoji u planovima infrastruktura u Slankamenačkim vinogradima u smislu proširenja nekih ulica, ali ne u momentu asfaltiranja.
nego nasipanje ulica i popravci kapaciteta, dakle trafo stanica, jer kažu da stalno tamo imaju problema sa elektrodistribucijom, da imaju problema sa osvetljenjem, da imaju problema sa strujom. Dakle, vidjet ćemo sa njima da se pojačaju kapaciteti tih trafostanica kako do toga ne bi dolazilo. Dakle, planira se svako. Kao što smo radili uvek, svako naše naseljeno mesto mora biti u fokusu i svuda će biti nešto urađeno. Kada je u planu rušenje stare zgrade u Železničkoj ulici, Dragan Adamović iz Železničke ulice pita, verovatno ona zgrada što je već ograđena. Sve znam, sve mi jasno. U svakoj emisiji u kojoj sam bio posljednjih nekoliko meseci imam uvek to pitanje, međutim ono što je problematično i zbog čega mi nismo uspeli to da uradimo do zimskog perioda, a kada dođe zimski period, pre svega po zakonu, vi ne možete nikog da iseljavate iz tih zgrada, one jesu u katastrofalnom stanju, naš građevinski inspektor je to konstatovao, iz tog razloga smo mi pokrenuli čitavu priču oko rušenja. Na moju žalost to se oteže duži niz vremena, nadam se da će na proleće to biti završeno. Za te ljude, i oni to već znaju i obavešteni su o tome, imamo obezbeđene prazne stanove u koje ćemo ih preseliti. Nakon toga će tek slediti novi konkursi kako bi se revidirali sve te rešenja i svi ljudi koji žive u stanovima da vidimo da li ispunjavaju dalje uslova, to nije rađeno godinama. Za ovo rušenje je neophodna izrada projekta, neophodna su sredstva, neophodno da vi imate planirano sredstvo u budžetu i da sve ono provedete zakonski kako bi uopšte srušili. Ne možete tek tako doći da srušite neku zgradu, sve to mora da se uradi. I nešto što jeste ograničavajuća okolnost u svemu tome jeste što je za zgradu pod brojem Železnička 6, čini mi se, da ne pogrešim, je podnet zahtev za restituciju od strane određene osobe koja smatra da je to njegovo vlasništvo, tako da mi tu zgradu praktično ne možemo ni da srušimo dok Agencija za restituciju ne donese rešenje o tome, ali ćemo se svakako potruditi, ja se nadam da već na proleće konačno završimo tu priču, da se tu ljudi isele iz tih neuslovnih stanova, da mi to srušimo i da polako pripremamo sredstva u budžetu kojima ćemo izgraditi nove socijalne stanove. To jeste nešto što hoću da pričam i što ćemo uraditi u narednom periodu, pre svega u 2017. godini kad se rasteretimo od nekih naših obaveza. Ideja nam je da odvojimo značajan nivo sredstava za izgradnju novih socijalnih stanova koji bi mogli da budu dati na korišćenje ljudima koji nemaju krov nad glavom, a puno ljudi pre svega u Inđiji sada sve više i više ima koji žive u jako teškim uslovima i kojima moramo da obezbedimo tako nešto. Nadamo se da će to ići u pravom i dobrom putu. A šta pitaju naši slušalci i gledalci? Darko Šuljaković, čini mi se iz Inđije, kaže zašto opština šalje čestitke za nema drugih bitnijih stvari na koje se taj novac može potrošiti? Čestitke vezano za, verovatno, za novu godinu. Slažem se, apsolutno, kada bi se čestitke plaćale iz budžeta opštine Inđija, onda bi to bilo apsolutno svrsishodno. Što se opštine Inđija tiče, čestitke koje šalje predsednik opštine, to jest u moje ime se šalju, to je neka tradicija koju mi imamo prethodnih već dugi niz godina. Jednostavno, te tradicije ja nisam želao da odustanem, ali smo našli naravno načina da to ne plate naši građani, nego da to plate donatori i sponzori. Tako ove čestitke koje ovih dana dobijete na kućnu adresu vas ništa ne koštaju, a smatram da je to eto jedan lep gest i tradicija koju eto nisam želao da prekidam, ali sam našao načina da to ne košta ništa građana, nego da to plati sponzor. Dakle, ne idu iz budžeta čestitke? Ne idu iz budžeta, tako da nema posebnog troška za tako nešto. Šta kaže Ljiljo iz Krčedina? Ima puno pasa lutalica, ima Ljiljo. Zimi su besni i gladni, hoće li biti azila za pse? A gladni su i besni i leti, čini mi se. Ima puno pasa, taj problem je izraženiji mnogo zimi. Mnogo više pasa se nalazi na našim ulicama kad dođe zima. To jeste pre svega razlog, zato što leti pre svega iz velikih gradova, iz Srbije, iz Beograda, iz Novog Sada. Dolaze vikendaši u naša naseljena mesta na Dunavu. Imaju lepo psa tokom leta dok su oni tamo i dok dolaze. Kada idu kući i kad više neće dolaziti zime, šta oni urade? Oni lepo tog psa puste na ulicu i više niko ne brine o njemu. I polako se ti psi pojavljuju u svim našim naseljenim mestima. Hiljade pasa su u svakom momentu na ulici u našoj opštini. Naš komunalac radi sve u skladu sa zakonom u smislu da prikupi određen deo pasa, ali određen deo pasa nikada ne bude prikupljen. To mora se razrešavati strateški. Iz tog razloga smo mi ove godine, negde u septembru mesecu, na sednici Skupštine opštine usvojili program za smanjenje populacije napuštenih i pasa i mačaka. Obezbedili smo sredstva za narednu godinu, pre svega za čipovanje i sterilizaciju tih pasa.
ne samo tih pasa koji su na ulici. To će biti obaveza svakog našeg sugrađana u narednoj godini, a dobit će od opštine besplatno čipovanje, mislim da će to njima značiti. Ićemo u akciju čipovanja pasa, jer svi ovi psi koji se nalaze na ulici, da ne kažem preko 90%, ne svi, ali preko 90%, što kažu stručnjaci, su vlasnički psi. Dakle, imali su svog vlasnika koji ih je pustio ili je pas iz nekog razloga napustio njihov dom, izašao na ulicu i kreće se na ulici. Naša ideja je da sve pse koji se nalaze u domaćinstvima čipujemo, kako bi kada ih naša komunalna služba zatekne na ulici, očitali taj čip, utvrdili ko je vlasnik, taj vlasnik će po našoj odluci biti kažnjen sa najmanje 5000 dinara. Ja se nadam da će te kazne dovesti do toga da će naši sugrađani malo više obratiti pažnju na svoje kućne ljubimce i da neće dozvoliti da im izlaze iz dvorišta i da će morati da ih sačuvaju u svojim dvorištima kako ne bi napravili neki drugi problem u našem gradu. Azil je jedna jako kompleksna stvar koju smo mi želeli da formiramo u našoj opštini, međutim ispostavilo se da je i zakonskim regulativama i svim onim što je neophodno u samom azilu, mi nismo u stanju u ovom momentu to da sprovedemo. Pre svega nas je ograničavalo u tome i finansijska situacija u smislu plata, ali i zabrane zapošljavanja. Te u našem komunalcu nismo mogli da oformimo azil i zaposlimo 5-6 stručnjaka koji bi se time bavili. Naši građani kada pričaju o azilu, neko zamišlja da to izgleda tako što vi dovedete samo psa sa ulice, uhvatite, ubacite ga tamo u neki obor i samo treba ga hraniti. Ne, on mora da prođe čitavu papirologiju, mora da ima zdravstvenu zaštitu, zdravstvenu negu, u tom smislu da veterinari brinu o njemu, da se čeka udomljavanje, da tamo neko brine o njima, da se hrane i tako dalje. To je kompleksna jedna jako stvar, a i škakljiva naravno. Ja sam protiv toga da se psi hvataju i da se ubijaju na neki način kako to rade u nekim drugim opštinama. I ono što čitamo, bilo je puno insinuacija i laži da se to dešava u našoj opštini, takve stvari se kod nas ne dešavaju i mi to radimo apsolutno u skladu sa zakonom. E sad pravimo naredne korake i to je dug jedan proces i dakle čitav naredni period, naredne godine ćemo se boriti s tim, a to je nešto nas čeka u narednim godinama. I moram samo da dodam, kada je ta tema u pitanju, da naša opština preko 10 miliona dinara godišnje potroši na odštete ljudima koje su ti psi ujeli, a siguran sam i moram to da ponovim, da postoji puno zloupotrebe u tom smislu, da neki ljudi nisu ujedeni od strane pasa lutalica na ulici, ali koriste tu priliku da kroz jednu laganu zakonsku proceduru koja ne traje duže od nedelju, dve do tri dana, od opštine naplate odštetu i uzmu nivo sredstava od 100 do 200 hiljada dinara, što je za mene apsolutno jedna zloupotreba i nije mi jasno kako se niko u ovoj državi još nije dozvao na pameti da počne da se bori sa tim problemom. Sudovi bez ikakvih ulaženja u materiju presuđuju u korist tih građana koji kažu da ih ujeo pas. Ne postoji jedinstvena baza podataka na nivou države. Šta to znači? To znači da vi možete da uzmete opštinu u opštini Inđija, a to je 100 do 200 hiljada dinara u nekom momentu, pa da odete u Staru Pazovu, da i tamo prijavite da vas je pas ujao, pa da odete u Rumu, pa da odete u Mitrovicu, u Kraljevo, Niš. Neko je od toga napravio biznis i na to su ljudi skretali pažnju. Sudovi još uvek ne reaguju po tom pitanju, a siguran sam ima puno zloupotreba. Žao mi je što je to tako, te novce bi mogli da uložimo u infrastrukturu, neke druge stvari, opremanje komunalca. Mi iz godine u godinu plaćamo preko 10 miliona godišnje, u Novi Sad preko 100 miliona godišnje isplati zaštitu. Dakle, ljudi koji su ili pse u lutalici ili mačke, tako da je to jedan ozbiljan problem sa kojim se čitava država mora pozabaviti, ne samo mi opštinići. Evo, danas, poslednjih dana 2015. godine, da budemo optimisti da će se možda i taj problem u 2016. godini bar početi rešavati. A naši slušaoci i gledaoci se malo ućutali, ne postavljaju pitanja, verovatno došlo vreme do zavijanja sarme. Meni je ostala još dva pitanja, ili bolje reći pitanjica. Gde ćete večera za doček nove godine i hoćete li na proleće na izbore? Ja večeras, kao i svake prethodne godine, zadnjih 6 ili 7 godina, tradicionalno ću biti kući. Ne krećem se nigde za novu godinu, to je neki moj princip i moja odluka. Možda sam sad malo već i stariji, pa ne mogu više ni da idem po trgovima. Izbjegavam i gužve po kafićima, restoranima. Obično to bude kući, uz televizijski program i obično se i zaspi pre 12 sati. A što se tiče naredne godine i ovo što ste pomenuli, naravno nama slede lokalni i pokrajinski izbori pre svega, da li će biti republičkih, ja ne znam.
dugo sam razmišljao o tome nakon svega što se dešavalo u prethodnoj godini, pre svega na političkoj sceni opštine Inđija i ovih svih problema koje smo imali i načina na koji je pokušano prekomponovanje vlasti, zbog svih tih stvari koje su za mene lično degutantne u tom smislu. Politika se ne vodi tako da vi svog jednostavno ličnog interesa danas vodite jednu politiku, pa sutra vodite drugu politiku, nemate nikakav problem sa tim da ste danas u jednoj stranci, da ste sutra u drugoj, preksutra u trećoj stranci. Meni je to nepojmljivo, ja ne mogu da razumem takve ljude. Možda je to sad neki trend koji se diktira pre svega sa viših nivova vlasti, u smislu da su na visokim funkcijama ljudi koji su promenili po 5-6 stranaka, su danas vodili jednu politiku, sutra drugu. Ja ne mogu da mi menjam mišljenje svakoga dana i iz tog razloga sam se dugo razmišljao i sa svojim saradnicima razgovarao uopšte šta raditi u narednom periodu, da li se kandidovati na narednim izborima, da li učestvovati u tome ili da li izaći iz svega toga. Ja sam prethodnih godina, od kad sam na ovoj funkciji, govorio da meni ova funkcija nije sve u životu, da se ne držim te fotelje kao pijan plota, jer funkcije prolaze, život ostaje, danas ste predsjednik opštine, sutra niste, ima toliko lepi poslova koje možete raditi. Hvala Bogu, imam i dve ruke, dve noge, zdrav sam, prav, mogu da radim neke druge poslove. Međutim, razgovarali smo o tome i razmišljali šta da radimo i mogu da kažem da sam, evo, pre nekoliko dana apsolutno odlučio i prelomio, pre svega sam sa sobom, da ću se kandidovati za ovu funkciju, za funkciju predsjednika opštine na narednim izborima, pre svega zato što volim svoj grad i opštinu Inđija. Jednostavno ne želim da dozvolim da se dešava nešto što se dešavalo u prethodnom periodu i daću sve što je u mojoj moći da se to ne desi, da pre svega opštinom Inđija upravljaju ljudi iz nekih drugih opština. Pre svega tu mislim na opštinu Stara Pazova, da preko svoje stranke ili nekih svojih ljudi koji učestvuju u političkom životu u Inđiji, a pre svega tu mislim na predstavnike Srpske napredne stranke, nad kojima je apsolutno predsednik opštine Stara Pazova i naši sugrađani mogu da ga vide svakoga dana u maltene u našoj opštini. Ne mogu da dozvolim to da ljudi Stare Pazove preko svojih ljudi upravljaju našom opštinom, a to se dešavalo čitave ove godine, pokušaj su bili u tom smeru. Mi u Inđiji apsolutno znamo šta su naši problemi. Mi u Inđiji smo apsolutno sposobni da sami odlučujemo o svojim, dakle, životima. Apsolutno smo sposobni da vodimo svoju opštinu i mislim da mi treba sami da odlučujemo o tome, bez da se u to mešaju naše komšije. Naravno, našim komšijama ne odgovara uspešna Inđija, naravno da im to ne odgovara, iz tog razloga verovatno i traje čitave ove godine, dakle, borba da se mi diskreditujemo. Ja sam rođen u Inđiji, želim da živim do kraja života u Inđiji, iz tog razloga ću se kandidovati na narednim izborima, pre svega sa svojim ličnim imenom i prezimenom. Mnogi će se na narednim izborima sakrivati iza imena političara koji vode njihove stranke, mnogi će se sakriti iza imena vođa političkih stranaka. Ja sa svojim timom imam takav dogovor da ćemo da izađemo pred građanem svojim imenima i prezimenima, da im prezentujemo pre svega program šta je to što mi želimo da uradimo za naše sugrađane u narednom periodu, kojim putem želimo da naša opština ide da se razvija. Prezentovat ćemo taj program, nećemo se baviti drugim političkim partijama. Želimo da pokažemo šta hoćemo da uradimo, imamo apsolutnu energiju za to, a na građanima jeste da procene kome će dati svoje poverenje. Inđija je relativno malo mesto, ja to stalno govorim, nije New York. Svi se mi ovde poznajemo između sebe, svako zna ko je šta radi u svom životu i u profesionalnom radu i pozivam sve i druge da stave svoje imena i prezimena, ne da se sakrevaju iza svojih političkih vođa, jer neće ni Aleksandar Vučić, ni Bojan Pajtić, ni Nenad Čanak, ni Boris Tadić, niko od njih neće biti predsednik opštine u Inđiji, predsednik opštine budući će biti neko ko živi u ovom gradu. Siguran sam da će u narednoj kampanji, koja ćemo vidjeti kako će izgledati, i Tomislav Nikolić, i Aleksandar Vučić, i Bojan Pajtić, i Nenad Čanak, sve političke vođe da će da dođu u našu opštinu da nas obilaze. Siguran sam da će nam obećavati kule i gradove, da će nam obećavati da će rešiti sve probleme samo da njihove partije dođu na vlast u Inđiji, a onda će nestati iz naših života i nećemo ih vidjeti do 2020. Nikog od njih niste videli prethodnih nekoliko godina. Vidjet ćete ih u izbornoj kampanji, onda će nestati iz naših života, a mi ćemo ostati tu da se borimo s tim problemom. Meni je samo još jedna stvar interesantna,
što je u proteklih mjesec do dva dana imamo situaciju da vidimo da lokalni politički lideri, političke stranke, među kojima mora, kažem, prednjači Srpska napredna stranka, se naprasno setila svih sugrađana, evo nekoliko mjeseci pred izbore, pa se onda obilaze naši sugrađani, pitaju se za koga će glasati, prave se neki spiskovi, odjednom su se svi setili zdravlja naših sugrađana, pa se umjesto u za to ovlaštenim institucijama održavaju određene tribine o zdravstvenim problemima sugrađana, merim se pritisak, merim se šećer, to se radi u stranačkim prostorijama, to je za mene nepojmljivo, dele se paketići s Deda Mrazom, svakodnevno se učestvuje u nekim aktivnostima, ja samo postavljam pitanje gdje ste vi ljudi svi bili ovih prethodnih 3 do 4 godine, gdje ste bili 2014. godine kada smo imali dva mjeseca problem sa vodosnabdevanjem, što se tada niste pojavili, rekli evo mi imamo rješenje, hoćemo vam pomognemo našim sugrađanima da razreše svoje probleme. Uglavnom se svih sugrađana sete nekoliko mjeseci pred izbore i onda se obilaze i traže se njihovi glasovi. Od kada sam na ovoj poziciji radio sam svaki dan, svakoga dana sam se borio s problemima manje ili više uspješno, neke sam uspio da razrešim, sigurno gomilu problema nisam uspio da razrešim, jer možda nisam toliko sposoban, ali ću do posljednjeg dana na ovoj funkciji se truditi da što više posla i što više radim pre svega za interes svojih sugrađana. I zato ću se kandidati na sljedećim izborima. Nama je ostalo još da vam se zahvalimo što ste odvojili vreme da gostujete u našem programu, da vam poželimo srećnu novu godinu i uspešnu 2016. godinu i u ovom poslu, u izbornom poslu, da budete uspešni, a na dobrobit svih građana opštine Inđija. Još jednom hvala vam. Hvala vama, ja bih samo na kraju želeo svojim sugrađanima, pre svega, dobro zdravlje u narednoj godini. Kao što rekao, zdravlje je osnovni preduslov da bi postigli određene uspehe koje ste zacrtali. Želim im puno uspeha u narednoj godini, da provedu narednu godinu sa svojim porodicama, okruženi ljubavlju, a to će im doneti sve one druge neke ciljeve i ostvarenje ciljeva koje su zacrtali pred svojom. Sreća nam mnogo godina i nadam se da se vidimo u narednoj godini ponovo u studiju. Idemo dalje. U slikama dana bit će još zanimljivih informacija, lepih priča i normalno čestitki za novu godinu. Poštovani slušalci, naš gost u programu Slike dana bio je predsjednik opštine Petar Filipović. Ostanite uz program Radio Inđije.